Da, poštovani gledalci, sada će malo gošća da nas rashladi na ovih 23 stepena. Tamara Filipović, dobro jutro, dobro mi došla. Dobro jutro i tebi gledalci, mi bolje vas našla. Iz Beograda mi dolaziš, je li ima uopšte nekoga na putu, saobraćaj odvija normalno, veruj mi da ima. Autoputem si došla? Da, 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 ima, veruj mi. Ja sam iznenađena, ja ovako rano ne ustajem, ali baš i gužva. Jesi pomisla gde ćete ljudi na ovu vrućinu? Da ne idemo svi na isto mesto. Snimila si novi spot, odličan spot, pregledi su dobri na YouTube-u, što je dokaz da ljudi gledaju i da im se dopada, ali sve je počelo davne 2011. kada si sa Dakom pevala. Da. Sa grupom Daka. Da. To je bila bilo u Beogradskoj areni, ako se sećate, bilo je 90. godine su bile, bili su svi učesnici 90. I ja sam dobila ponudu da pevam sa Dakom i to mi je bilo baš onako jedno lepo iskustvo. Sam početak, pa odmah arena. Lepo, lepo. Dosta je tu pesama, dosta si spotova snimila, sve to... Nije to tako ni jeftino, ali verovatno razmišljaš o tome da treba da ima svaka pesma spot, što je dobro kada te nema televizije, mogu da emituju spot. Pa imam mnogo više pesama nego što imam spotova, ali eto tako se nekako namestilo da imam. Za taj prvi album imam dva spota, a posle toga sam snimila dva dueta, jedan je sa Đusom, jedan je sa DJ Markonijem, to je isto propraćeno spotom i sada je urađen spot za pesmu Fenix, koja je nova, koju je radio Damir Handanović, pisala tekst Marina Tucaković, Branko Kostadinović radio spot i tako to, ta pesma mi je baš onako draga. Kako biraš saradnike od tekstopisaca, aranžera, kolega sa kojima ćeš recimo snimiti? Pa sve to nekako spontano bilo. Što se tiče Braje, uvek sam želela da mi Braje uradi pesmu, da, pa smo onda dogovorili, eto tako, jednu po jednu i ispalo je na kraju da je on osmislio čitav taj fazon pesmi iz Inata, Pali Mali i svih tih osam pesama koliko postoji. E sad, Fenix, to je sa Damirom, to je isto tako, to sam ja izabrala, moja želja je bila da mi Damir radi. A što se tiče Đusa i Markonija, to se nekako namestilo samo. Imam drugaricu koja je u medijima, moja kuma, Marija Lazić, vjerojatno znate to. I eto, to je neka njena ideja bila da se njima uradim duete. Što je okej prošlo, baš me onako publika prihvatila u tom. Kako je bila snima Đus Ponta, Đus je ovako? Lepo, lepo. Originalan, svoj. Lepo, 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 okej. Sve je bilo super, stvarno. Je li te malo to zamara, snimanje spota, gostovanja, treba svuda stići, svuda biti nasmejana, raspoložena, našminkana, ne daj Bože paparaco da te gde sretne da nisi našminkana, kao da je to nešto, mislim. Da. Pa i ti si svašta živiš normalno. Time se ne opterećujem uopšte, ne. Najviše u ovom poslu uživam u nastupima, to mi je najdraže, a sve ovo ostalo onako, kao što vidiš i sam, mislim, i pesmu Fenix, mislim da je zaslužila mnogo jaču promociju, ali ja sam kriva što je ne promovišem, jer zaista mi to onako puno vremena i energije oduzima. Ja ne ustajem u pet, na primjer, a sad sam morala zbog tebe da dođem da ustanem u pet. Nemate u žutoj štampi, nisi nešto zanimljiva. Pa nisam kako bih rekla. I ne dozvoljavaš da budeš zanimljiva, ali tako, ima i toga, to je malo neshvatljivo što tvoje koleginice rade, ali dobro, svako ima svoj način. Pa dobro, svako ima neki svoj put, znaš, ja sam izabrala onaj teži, nisam neka kako bih rekla, nisam nešto komercijalna previše u cijeloj toj priči i šta ja znam, opet sam našla neki svoj put i opet radim i zauzeta sam do kraja oktobra i ipak postoji neki deo publike koji me voli tako kakva ja jesam. Dobro, možemo da te gledamo gde? Slušamo. E da, do kraja oktobra sam svake srede i svake subote u diskoteci Davidson u Petrovcu na Mlavi. Sada sam u sredu, na primjer, sa ministarkama. Tako da, eto, pozivam vas da dođete, da se zabavimo. Lepo, bit će sigurno dobro. Puno žena na sceni. Puno žena. Samo žena na sceni, pa tako je, pa. Bez žena nema ništa. Nema. Priznali vi to ili ne? Priznajemo.
Jesi bila skoro u Jagodini, grad koji svaki put kada pogledamo nešto se menja, oni vodopadi, ono. Nisam videla vodopad, da, ali svaki put kad dođem Jagodina cveta. I volim Jagodinu. Od kad sam ja otišla iz Jagodine, to je bilo davne 95. To ne može da se uporedi, zaista je svašta urađeno i lepo izgleda. Hoćeš li se malo odmoriti? Hoću. Ići ću jedno desetak dana da na more i tako. A posle? Posle rad. Sledi. Radi. Da nisi pevačica možda bi bila? Matematičarka ili... Pa da, nikad se ne zna. Fizika, hemija. Nikad se ne zna. Ja sam u školi i ona bila... Završila sam prirodno-matematički smer u gimnaziji u Jagodini. Posle toga sam upisala fizičku hemiju i stigla do treće godine. Volim hemiju, inače idu mi te prirodne nauke od ruke, ali sam eto sticajem okolnosti to napustila i eto mene tu gde jesu. Je li ima neku pesmu da ovako voliš od tvojih kolega? Pevaš se na nastupima i svoje i tuđe pesme? Kako ne? Da, ja volim sve što vole mladi, što bi se reklo. Moj repertoar je klupski koji ide svuda po klubovima, krenem sa zabavnjacima, završim se narodnjacima, nemam tu problem, pevam sve. Kada se sretneš sa koleginicama, jel se družite uopšte vi? Koleginice između ili se samo srećete tako? Pa slabo se družimo. Ja se slabo družim, nemam nešto vremena. A ti se dopada neka nova pesma od neke koleginice? Od kolege da recimo, da si je poslednje čuo? Lexington volim. Oni su mi i drugari i volim svaku njihovu pesmu, zaista. Da ne bude neki duet možda? To ne, pa ne znam, nismo o tome pričali, ali... Pa da, obično ono koje voliš pa poželiš da ćemo i da snimiš. Da, mislim, ja bih volila, naravno, da, ali... Ne znam koliko je to njima interesantno, ali oni su mi super, stvarno im je svaka pesma odlična. Pa volim, zaista, sve volim što je dobro. Volim i Natašu i Anu Nikoli, sve volim. Nema problema. Pali Mali, ko je dao ime? Pa ja. Pali Mali. Mislim, tekst je napisao Braja, a naziv pesme je, pa nekako mi to bilo, šta ja znam, najupečetljivije, rekao, ajde, neka se zove Pali Mali. Kolega voditelj Pali Mali u spotu? A, da, Vlada, zaboravila sam. Da, Vlada. Pa da, super je Vlada bio, stvarno, na snimanju spota, onako, baš to profesionalno odradio i drago mi je da je on bio u spotu. I ti si se oprobala kao voditeljka u emisiji, ili tako vodila si? Jeste, u jednom momentu sam imala pa nekih, pa šta je znam, možda i godinu dana, emisiju koja se zvala Mega Show na televiziji Metropolis. Pa šta je znam, onako bilo je malo više amaterski, ali sam ja isto imala sam dosta dobre goste, ne znam koliko si video, da. Video sam i dosta je kolega dolazilo. Dosta je kolega dolazilo, zaista, da. Bilo je okej, nije bilo loša emisija. I šta kažu kolege, ode ti u voditeljke? Pa ne, ja sam i tada u toj emisiji pevala, da, i to je tako sam i osmislila bila. Ja sam htjela da pevam, a onda smo eto napravili tu neku priču i nije bilo loše, slatko je bilo. Je li bilo ponuda posle toga da nešto slično radiš? Nije, ne. Što ne znači da neće biti? Što ne znači da neće. Dobro. Hvala ti što si bila gošća jutarnjeg programa. Hoćeš sada spavati kad se vratiš? Mislim da hoću. Dobro, odmori se. Hvala vam što ste me zvali. Hvala tebi. Dođi mi. Hoću. I sa novom pesmom i ne mora biti povod, ali da se malo družimo. Nisi nikada bila u Staroj Pazovi. Jesi možda nastupala negde ovde u okolini, Inđija, Ruma Mitrovica... Nešto mislim malo prije kad sam došla da sam ja ovdje pevala davno u nekom kafiću, ali ne mogu da se setim kako se zove. Nisam sigurna, zaista, više sve sam pomešala. Da, nema veze. Da. Bilo bi lepo da dođeš. Hoću. Da. Da. Hoću. Da uveseliš naše gledalce. A sada, Pali Mali. Pali Mali. Hvala lijepo i sve najbolje. Živo, okej.